Ako želite da kupite jeftino originalne igrice, posjetite link iz opisa. Ćao svima, koliko vas ima. Dakle, danas sam gledao malo ideje.txt, te neke stare ideje koje sam upisao, da vidim da li ima nešto zanimljivo, pošto obično, ako neku ideju ne snimim, tipa 2 godine, na kraju je nikada ni ne snimim, nego je samo obrišem. Ali, puka mi glas. Ali sada sam našao jednu zanimljivu ideju i to se tačno sećam kada sam ju upisao, da sam hteo odmah tada da je snimim, ali ne znam zbog čega nisam. Znači, jednostavno, uvek sam za telefone govorio flagship, ovo ono, i onda je neko pitao zašto se to zove flagship, zašto je dobar telefon flagship. Tako da, evo, posle nekoliko godina ću napokon snimiti i odgovoriti zbog čega dobre telefone nazivamo flagshipovima. Hajde prvo da vidimo šta je uopšte to flagship i onda ćemo na kraju da povučamo paralelu sa telefonima. Dakle, ratna mornarica. Znači, svi znamo da kada neki brod putuje ono po nekom otvorenom okeanu, da ne putuje sam, zato što bi bio previše laka meta, tako da putuje u nekoj formaciji, jeli, od nekoliko brodova, to zovemo flota. I brod u toj floti, gde se nalazi komandant, koji je obično i najveći, najjači, najvažniji brod, on se zove flagship, dakle najbitniji brod u toj nekoj formaciji. Šta znači flagship? Ako bismo bukvalno preveli, znači brod koji nosi zastavu, jeli, pošto je glavni brod, tako da on nosi zastavu. Međutim, zapravo prevod na naš jezik je admiralski brod. Tako da vam je sada verovatno već jasno zbog čega telefone nazivamo flagshipovima. Znači, jednostavno, ako pogledamo neku kompaniju koju proizvodi telefone i sve te njihove telefone, jeli, oni su, jeli, ta formacija flota. A najvažniji, najjači, najprepoznatljiviji telefon je flagship, zato što je, jeli, on glavni brod u toj njihovoj floti. Jedina razlika je što kod telefona, znači, kada kažemo flagship, ne misli se bukvalno na jedan telefon. Znači, ono, tipa sada je, ne znam, od Samsunga, recimo, samo jedan telefon flagship. Znači, ne, u suštini to više govorimo za, flagship je postalo, znači, generalno za najjače telefone. Tako da, recimo, Note 10 Plus je flagship, S20 Ultra je flagship i, znači, generalno svi telefoni koji su i bliski njima, tako da, ono, i S20 Pro Plus, ne znam kako ga više ni zovu, recimo, i to možda se kaže da je flagship, iako nije najbolji, jednostavno ima dosta toga od najboljeg i zbog toga bismo iza njega mogli da kažemo da je flagship, recimo za Huawei, recimo, evo, sada trenutno imamo P40 Lite, P40 i P40 Pro, znači, dok ne dođe još plus, tako da, jeli, znači, zvanično sada bi trebalo da je P40 Pro flagship, ali, ono, realno i za P40 možemo da kažemo da je flagship. I takođe, ovo ne važi samo za telefone, nego generalno u tech svetu za sve. Tako da, recimo, ne znam, evo, za kamere. Znači, jednostavno, najbolje kamere koje proizvodi neka kompanija, možemo da kažemo da je to flagship kamera, ili, recimo, ne znam, čak i za kola, recimo, ne znam, Tesla, recimo, ono da kažemo, znači, flagship je, ne znam sad da li to onaj Tesla 3 Performance ili ne znam šta im je već sada flagship. Dakle, da kažemo, jeli, flagship je nešto što je najbolje u toj nekoj, jeli, formaciji proizvoda. Tako da, eto, znači, napokon sam odgovorio na ovo pitanje posle nekoliko godina, tako da, to je to.